Želim da pozdravim odluku o davanju statusa kandidata Srbiji. A za slavlje bit će vremena negde za nešto malo više od 2 meseca, kad budemo počeli da menjamo stvari u Srbiji. Horsko pevanje o koristi kandidature neće uticati na to da makar jedan evro uđe u Srbiju. Dobijemo priliku da konačno izvedemo društvo iz rova. Mi na ovaj način pokušavamo da u poslednjem momentu urazumimo Borisa Tadića, da shvati da građani Republike Srbije neće u Evropsku uniju zato što je Evropska unija u poslednjih 20 i više godina učinila sve, pre svega da razbije SFRJ, Saveznu Republiku Jugoslaviju, a sada Srbiju. Dobro veče, dobrodošli u Upitnik. Ovako je izgledala protekla sedmica kada je iz Brisela stigla vest da je Srbija dobila kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji. Dobar deo političke javnosti pozdravio je odluku, a kritičari upozoravaju na nove uslove i ucene. U kakvoj poziciji je zapravo Srbija, o tome govorimo večeras. Moji gosti su gospodin Čedomir Jovanović, predsednik Liberalno-demokratske partije. Dobroveče. Dobroveče. I gospodin Dragan Todorović, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Dobroveče. Hvala vam što ste došli u emisiju. Gospodine Todoroviću, da krenemo od vas. Vi ste vesti iz Brisela dočekali sa peticijom sa 200.000 potpisa građana protiv Evropske unije. Da, nažalost, samo nešto oko 7 nedelja smo skupljali potpise građana Srbije, tako da je skupljeno samo 200.000, ali sam siguran da smo krenuli ranije da bi mnogo veći broj građana potpisao peticiju protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, pošto je potpuno u velikoj meri jasno velikoj većini građana Srbije da Srbija ne samo da neće imati bilo kakve koristi od Evropske unije, nego da sve vreme ima samo štetu i da će to Srbiju koštati dosta, a i jasno im je sve ono što se dešava i u samoj Evropskoj uniji, da tamo ne samo da ne cvetaju ruže, nego se postavlja pitanje i opstanka i pitanje je stvarno šta će se dešavati sa Evropskom unijom, da li će i na koji način opstati, ali sigurno neće opstati u ovom obliku u kakvom je danas. I tu već apsolutno nema nikakve dileme. Vodeće zemlje Evropske unije to nedvosmisleno stavljaju do znanja. Već postoji podela na zemlje prvoga, drugoga reda. Mi bi verovatno možda stigli eventualno treći ili četvrti red. Tako da po tom pitanju mislim da su naši građani dosta dobro obavešteni i da razumeju da mi treba da nađemo drugi put, da siđemo sa puta bez alternative, jer taj put bez alternative će nas dovesti u potpuno bezizlaznu situaciju. Liberalno-demokratska stranka pozdravila je odluku iz Brisela. Šta kandidatura menja u poziciji Srbije? Pa mi smatramo da je to šansa. Ovoga puta bi želeli da našem društvu omogućimo odgovorniju politiku od one politike koje je Srbija oduzela sve šanse u prošlosti. Ne bih svodio značaj kandidature samo na predpristupne fondove i nekoliko stotina miliona evra koji su davno izdvojeni, pre svega kako bi se na takav način pomoglo našem društvu u finansiranju onih troškova koji prate samo pridruživanje Evropske unije. Mislim da je pre svega korist u toj prilici koju moramo iskoristiti kako bi vodili novu politiku. Koja podrazumeva? Zbog toga nam se ne dopadaju fraze kojima se obrazlaže značaj kandidature za članstvo u Evropskoj uniji. Nova politika je pre svega obaveza naše generacije, koja mora biti sposobna da na ovom prostoru napravi efikasnu, modernu i dobru državu. To u prošlosti nismo uradili i od tog posla sada ne treba bežati. Mislim da je prvi zadatak zapravo postizanje one vrste dogovora koji bi nam omogućio da izađemo iz rova u kojima se nalazimo. Gospodin Todorović je radikal, ja sam na potpuno drugom političkom spektru, ali
kao i mnogi drugi građani u zemlji koji se razlikuju po političkim uverenjima, ali postoji puno toga što nam je zajedničko. I ja mislim da je ta evropska ideja u Srbiji zloupotrebljena, da je u velikoj meri obesmišljena i da upravo zbog toga u ovom trenutku mi mnogo više pažnje treba da poklonimo onome što je obaveza nas kao građana Srbije, a mnogo manje u analizi ili pretpostavci onoga što će taj posao koji mi u Srbiji treba da uradimo pratiti sa ambicijom da nam neko iz Evrope u tom poslu pomogne. A te pomoći će biti. Naravno da nije zanemarljiv ekonomski značaj, ali pre svega mislim da je ovo prilika koju moramo iskoristiti kako bi u ovom društvu uspostavili elementarni red, koji će nam dopustiti da se razlikujemo, da skupljamo potpise, ali sa druge strane da budemo sposobni da odgovorimo na neka pitanja na koje naše društvo hronično nema odgovore, a to je pitanje cilja ove zemlje, vremena u kojem se taj cilj ostvaruje, sredstava kojima ćemo do njega doći. Kada govorimo o cilju, recite. Pre svega, trebalo bi jasno reći građanima, ja to ponavljam stalno i mislim da ih ne treba obmanjivati. Status apsolutno Srbiji ne donosi ništa. I mislim da su nam to jasno skrenuli i iz Evropske unije, a i Ognjen Mirić, koordinator za IPA fondove, koji je jasno gleda. Dobila Srbija status ili ne, što se tiče novca, tu apsolutno neće biti nikakvih promjena. I da vas samo podsjetim da je Makedonija od 2005. godine ima status kandidata. Prosečan lični dohodak je u Makedoniji 338, a u Srbiji 378 evra. Tako da status apsolutno ne donese ništa. Ali šta je onda alternativa? I samo da vas podsjetim da je Turska 40 godina kandidat, sigurno nikada neće ući u Evropsku uniju i Turska kao ozbiljna država se okrenula drugom putu, našla je mogućnosti i sada je jedna od respektabilnih ekonomskih sila što se tiče ne samo Evrope nego i sveta. A šta je onda alternativa? Alternativa je pre svega da se okrenemo sebi, da se okrenemo svojim prijateljima, da sa svim državama imamo bilateralne odnose koji će se odvijati po određenom principu. To je pre svega na bazi reciprociteta, bez mešanja u unutrašnju politiku, bez političkih pritisaka i to bi za Srbiju u svakom slučaju bilo rešenje, jer ovo što mi danas radimo je potpuno za nas ne samo štetno. Mi nemamo u saradnji sa Briselom nikakve šanse da opstanemo čak ni na ovoj ekonomskoj poziciji na kojoj smo danas. Mislim da ćemo doći u još težu poziciju. Vi tvrdite suprotno da sledi i jedna simbolička korist u smislu stvaranja šansi za novu politiku, kako ste rekli. Kažete da ni ovaj finansijski moment nije zanemariv i kao proevropska stranka... Ali koji? Evo konkretno. Pa znate što, ja mislim da su to pitanja koje vi pokrećete su veoma ozbiljna. Ali na ta pitanja se ne odgovara, nažalost, dovoljno uverljivo u ovakvim razgovorima. Podrazumeva se da gospodin Todorović kada govori zastupa politiku svoje stranke, da ja govorim u ime Liberalno-demokratske partije, naravno, nastojeći da u svakom trenutku ne izgubimo kontakt sa čitavim društvom. Ali na ta pitanja koje vi pokrećete, na ta pitanja treba da odgovore oni koji vode ovu zemlju. Oni treba da odgovore na ta pitanja. A oni te odgovore ne nude ili kad odgovaraju, onda to bude grotesno kao ove scene koje smo imali prilike da vidimo u uvodnom prilogu. Ono što je rekao Dragan Todorović u vezi sa drugačijom pozicijom Srbije na kojoj bi možda bilo više sreće za nas, je manje ili više opis trenutnog stanja. Ja mislim da mi bez Evrope klizimo u samoizolaciju. I to je nešto što je najveća pretnja našem društvu. Dolazeći u studio, čitao sam vesti, jedna od neverovatnih informacija je podatak da 30% đaka završava škole u Srbiji, a da ostaje funkcionalno
nepismeno. Mi smo društvo sa trenutno najbržom stopom rasta javnog duga, društvo sa najvećom stopom inflacije, društvo sa najvećim procentom nezaposlenih, preko 30%. Izuzetno smo staro društvo. To praktično znači da je veliki procenat stanovništva ugrožen u ovakvoj situaciji kako se nalazimo. Dakle, sve nas to prisiljava da tragamo za izlazom iz situacije u kojoj se nalazimo. Taj izlaz je hvatanje koraka sa modernim svetom. Izbor politike koji ide u susret problemima. Ne idealizujem Evropu, nikada tako nešto nismo činili, ali mislim da nemamo priliku da ovog puta samo zbog toga što nismo dovoljno ozbiljni u formulisanju politike koja treba da definiše sudbinu čitave zemlje, banalizujemo značaj same kandidature. Tačno je da se kandidatura ne može prevesti u neki kredit koji će nam biti na raspolaganju, ali kandidatura, kao što sam rekao, pruža priliku za jednu novu politiku. Ta politika treba da bude u funkciji uspostavljena elementarnog reda u našem društvu. Taj red će dovesti do političke stabilnosti. Politička stabilnost će onda od Srbije napraviti društvo koje je konkurentnije nego što je to u ovom trenutku. I nemojte na kraju, ja mislim da ne smemo da pristanemo na tu tezu koju nam stalno pred izbore nude oni koji danas vode Srbiju, koji su je vodili u prošlosti. Ja ne očekujem da modernu, normalnu, srećnu Srbiju, ako ne za nas, makar za našu decu, grade neki komesari izvan Srbije. Ja mislim da mi sami moramo biti ti koji će dobiti priliku da dođu do izražaja. I kandidaturu pre svega doživljavam kao priliku za jednu generaciju koja živi potisnuta na marginama ove naše zemlje, za ljude koji će konačno moći nešto da stvore, da se politički razlikuju, ali da se više ne ubijaju, da ne troše svoje vreme u režanju iz rovova kao što je to nažalost bio slučaj previše puta do sada. Zašto mi ne možemo da ostvarimo sami ove standarde o kojima priča gospodin Jovanović? Nijedno društvo te standarde nije ostvarilo samo. Jer funkcija tih standarda je zapravo u prožimanju, povezivanju sa svetom, u promovisanju onoga što je naša vrednost i u pronalaženju onoga što nam je potrebno kako bi ostvarili neke svoje interese. A mi čujemo od gospodina Dinkića da ćemo mi konkretne koristi imati tek za 20 godina i čujemo procene o nekoliko decenija. I on kaže, hajde krenimo u svome dvorištu. Dakle, možemo li mi nešto sami slediti dugačak period pregovora koji mogu trajati godinama? Ali već sada imate drugačiju političku klimu. I to je valjda nešto što je pozitivno. Dakle, rešili smo veliki nesporazum sa značajnim zemljama Evrope. Drugo je pitanje kako smo došli u tu situaciju i da li smo mogli na pametniji način da se ponašamo u prošlosti kako ne bi bili tu gde smo se našli u decembru mesecu. Ali ono što je jako važno, Evropa ima mnogo širi značaj od političkog, ona je značajna u ekonomskom smislu, kulturnom smislu, obrazovnom. I to je velika šansa. Ne smemo sve svoditi samo na politiku. Drugačija je politička klima, politička stabilnost. Ja dozvoljavam da nisam toliko dovoljno inteligentan da mogu da razumem neke stvari. I to je potpuno u redu. Ali, znate, ja kad s nekim razgovaram o nekoj ozbiljnoj temi, onda očekujem i određene argumente. Pričati o vrednostima i tako dalje, mi možemo to da obrćemo do sutra. Međutim, ovde se radi o konkretnoj stvari. Dobili smo kandidaturu, šta konkretno ta kandidatura treba da znači Srbiju? Šta je do sada saradnja sa Evropskom unijom značila za Srbiju? I jednostavno konkretni podaci i onda bi bilo i lakše građanima da se opredele i da donesu ispravan sud. Samo jedna činjenica, da ovi koji igraju tamo kozaračko kolo okupljaju ne znam koliko hiljada u hali na sajmu, a da večeras nema ni jednog predstavnika vladajuće većine i da konkretno kaže građanima Srbije šta će to Srbija imati od Evropske unije kao kandidat. I taksativno da navede, imaćemo to i to, dve stvari, tri stvari i tu bi... Apsolutno. Ali vi se večeras obraćate građanima Srbije, ne samo svojim biračima. Pre svega, Evropa ima dvostruke aršine i te aršine na najdrastičniji način primenjuje kada smo mi u pitanju, kada je u pitanju Srbija. Ona Srbiju pritiska na sve moguće načine. Pre svega hoće da nam otme Kosovo i Metohiju, ali na to ćemo doći kasnije. Jer vi znate da je recimo vlada morala da donese, evo vam konkretan primer, znači, nema ništa uopšteno. Vlada je morala da donese uredbu
po kome određene evropske institucije izuzima iz zakona o javnim nabavkama. Pa su tu Svetska banka, Međunarodni monetarni fond, Evropska banka, investiciona banka, Evropska banka za razvoj. Šta to znači? Pa to znači da traže privilegovan položaj za sebe. To znači, na ovu jadnu, siromašnu Srbiju, oni traže privilegovan položaj za sebe. Pa na osnovu, pa evo samo uzmite recimo most kod Beške. Na tenderu je i za neke druge institucije. Most je koštao 37 miliona, sada mi treba Alpina Por ili ko je već radio, traži još dodatnih 57. O čemu mi sada govorimo? Pa govorimo o tome da Evropa ima uticaja u Srbiji toliko da diktira ko će šta raditi, pod kojim uslovima. Kada su u pitanju srpska preduzeća, ona su diskriminisana, kada su u pitanju preduzeća iz Evrope, ona su favorizovana. Vrlo jednostavna stvar. Izvolite. Pa ja ne znam za neki drugi međunarodni monetarni fond koji bi u skladu sa zakonom o javnim nabavkama mogao da konkuriše prvom međunarodnom monetarnom fondu u pozajmici od 3 milijarde kako bi se sačuvala monetarna stabilnost našeg društva. Tačno, postoje izuzeci i oni su predviđeni zakonom i naravno da ne možete... Ne, nisu zakonom, nego uredbom, molim vas. Pa uredba je podzakonski akt koji... To nije zakon, pa podzakonski akt. I složit ćete se sa tim da je besmisleno pozivati Međunarodni monetarni fond da u skladu sa zakonom o javnim nabavkama pomogne Srbiji sa 3 milijarde dolara. To su primjeri radikalske politike. Ta politika je legitimna, ima svoje uporište u delu biračkog tela, ali to nisu odgovori na ona pitanja koje ste ih pomenuli. Ali ja bih volio nešto milijarde, konkretno šta ćemo da dobijem. Pa ja da vam kažem nešto, ali ja ne želim ništa da dobijem. Pa ja i ne kažem možda da vi... Možda ste vi navikli da na takav način posmrtate politiku... Ne, možda ste vi uspeli za sebe da nabavite dovoljno, pa vam ne treba ništa. Ja i ne mislim ovde između vas i mene, nego mislim za građane Srbije. I šta će građani Srbije dobiti od statusa kandidata? Evo, to je nešto što bi bilo... Ja se nadam da će nakon izbora ovakva vrsta rasprave biti samo podsjećanje na prošlost koji su kompromitovali oni koji su na vlasti. To nije tema, gospodine Todoroviću, za mene. To je tema za vaš razgovor sa Borisom Tadićem, koji svodi Evropu na priču o miševima i šljivovici. I to je nešto sa čim se ja ne slažem, ali ono što sa druge strane, vama uopšte ne mislim da vam oduzimam pravo na vašu politiku, ono što sa druge strane ne možemo potiskivati i negirati je zapravo činjenica da mi apsolutno zavisimo od sveta, i to ne bilo kog, nego ono ka kojem smo prirodno upućeni, to je Evropa. Okruženi smo tom Evropom i kao što ne želimo da živimo izolovani sami mimo sveta, tako mislim da ne smemo ni svoje društvo voditi drugačijim putem. Znate, gospodine Jovanoviću, stvorena je jedna atmosfera očekivanja i atmosfera da kandidatura i sve ono što sleduje kasnije predstavlja rešenje brojnih naših problema. Naravno, ne predstavlja isključivo jednosmerno rešenje. I niko ne može da reši naše probleme i ja ne želim da ih neko drugi rešava. Mislim da smo mi ti koji najbolje mogu formulisati politiku koja će pomoći našem društvu, a podrške će biti. I to ne na svakoj strani, nego na onoj na kojoj je sada bilo, a to je ta evropska. Ne znam ni za jednu zemlju koja je ušla u Evropsku uniju pa propala i ne znam ni za jednog čoveka koji je bežeći od ovako nesrećne Srbije. Grčka, Italija, Španija, Portugalija, Irska... koji je bežeći od ovakve Srbije, otišao u tu Evropu pa onda tamo zatekao veći haos od onog koji je napustio ovde u samoj zemlji. Postoje problemi, ti problemi su ozbiljni, ali oni su jako daleko od onih problema koji opterećuju naše društvo danas. I ja, između ostalog, mislim da mi konačno imamo pravo na život u kojem bi, pored koristi, delili i te izazove vremena kojem pripadamo. Pa ako je to poremećaj na berzi, onda je to poremećaj na berzi. Koliko je trenutak u kome se dešava, sve što nam se dešava, važan u smislu ambijenta u samoj Evropskoj uniji, kada su nove članice pritisnute recesijom, kada je Grčka pred bankrotstvom, kada se govori o raspadu eurozone itd. Da li to otežava svaku perspektivu u smislu da li je kandidatura administrativna mera, kao što tvrde kritičari?
A ne konkretna korist za građane? Ako govorimo o Evropskoj uniji, onda je kandidatura Srbije, odnosno prihvatanje našeg zahteva, zapravo potvrda jednog opredeljenja koje nikada nije napušteno u samoj Evropi, a to je zapravo politika koja je kao svoj cilj postavila stvaranje jednog bezbednog, normalnog, prosperitetnog kontinenta. I ta politika neće biti potpuna sve dok ona ne obuhvati, naravno, u saglasnost svake zemlje, između ostalog i ovaj naš prostor. Evropa ima svoje probleme, ona o njima otvoreno govori, rešava ih i ponovno još jedan puta rešava ih na dosta dobar način. Berza u Frankfurtu je danas zatvorena sa indeksima koji su jači nego 2008. godine. U toj Evropi postoje problemi i oni se vezuju pre svega za državne financije, za činjenicu da se više trošilo nego što se radilo, ali mislim da smo mi između ostalog društvo koje vrlo dobro zna kako prolazi kada živi mimo sveta. To nam se desilo u 90-ih i ne bih se nikada više vraćalo nešto tako. Neke države su kao Libija prošle gore, ali to nema veze sa tom državom nego sa politikom koju vodi Vašington i Evropska unija i tako da ne bih ali možemo i da po toj temi da... Ali evo ja bih o konkretnim stvarima. Evropska komisija non stop pritiska Srbiju da smanji subvencije, da pomaže sopstvenim preduzećima, sopstvenom narodu. I ta pomoć se smanjuje iz godine u godinu. 2008. godine bila 971 milion evra, 2009. 901, 2010. 754 miliona evra. Znači, za tri godine je smanjeno za 220 miliona evra. Konkretno, za industriju je smanjeno sa 657 na 529 za 128 miliona, to je 20%. Poljoprivredi sa 313 na 253 za 60 miliona. Za istraživanje i razvoj, a mi smo navodno za mlade i tako sa 20 na 16 miliona. I to je ono što je rezultat uticaja Evropske unije kada je u pitanju Srbija. A vidite, za Nemačku to ne važi. Ona po Lisabonskom sporazumu ima pravo da pomaže istočnu Nemačku i ona to radi. Ali kada je Srbija u pitanju, onda Srbija nema pravo da pomaže svojoj industriji, da pomaže svojoj poljoprivrede. A sa čim da pomaže? Pa 40% nam je pala vrednost dinara od te godine koju ste pomenuli kao prvu 2008. Pa to je jedini razlog zašto je obim te pomoći manje. Nikada niko... Pa da, apsolutno je tačno. Ja vam govorim, gospodine Jovanović, ja govorim o evrima, a ne o dinarima. Prema tome, evro jeste pao u odnosu na neke svetske valute. Nemojte, molim vas, ne razumem. Gospodine Todorović, kada imate manje dinara, da, onda ćete na kraju imati i manje evra. Osim u onoj matematici početka 90. godina. Ali dozvolite nešto. Ta Evropska unija je samo prošle godine izdvojila 300 miliona evra za pomoć malim i srednjim preduzećima u Srbiji. I šta je rezultat toga? Možete da... Koliko ima nezaposlenih, koliko je preduzeća zatvorene? Ali gospodine Todorović, nemojte optužujete nekoga drugog zbog toga što u Srbiji nema posla. Ovde nema posla zbog toga što je pogrešno organizovana država, što je izolovana, što nemamo tržišta, što nemamo kapital koji nam je potreban da bi nešto radili, što plaćamo najskuplji gas u Evropi. 500 dolara plaćamo 1000 kubnih metara, a Nemačka plaća 150. Znači, to su elemente ko govorimo o proizvodnji. Zato je meni žao što ovde nema predstavnika vladajuće većine da oni odgovore na to pitanje, jer između vas i mene mi to ne možemo da rešimo. Ali evo, ja ću vam dati jedan konkretan primer za kakva je situacija između Srbije i Evropske unije. Mi imamo jedan od najboljih brendova, i to mogu da kažem slobodno u svetu, to je srpska malina. Bez obzira što pokušavaju na svaki mogući način da nas istisnu i uz pomoć Čile i uz pomoć Poljske, ne uspevaju. I vi znate koliko godina postoji problem kada je u pitanju malina u Srbiji. Znate li koliko košta jedan kilogram zamrznute maline u Evropi? Znate vi, gospodine Jovanoviću? Ne. 8 evra. 8 evra. Pazite. Do sada su odskupili 8 evra, gospodine Jovanoviću. Dobro, ne znam što bi... Što... Samo, ali evo pogledajte. Do sada je našem seljaku plaćeno 0,80 centi po jednom kilogramu. Dobro, ali sad je 1,6. 20 centi košta zamrzavanje i ambalaža. 10 centi košta transport.
Jedan cent košta skladištenje, ako uzmemo da je 100 dana skladišteno, znači 1 euro. To sve iznosi 2,2 evra. A gde je 6,8 evra? E, to je saradnja Srbije sa Evropom i to sa najboljim proizvodom. Pa kako ćemo tek onda sarađujem i sa kojim mi to proizvodom da sarađujemo sa Evropom? Evropa ima dvostruke aršine, gospodine Jovanoviću. To je trgovina. Ona samo podržava političare u Srbiji koji njoj idu na ruku, koji izvršaju njihove naredbe i ništa više. A sve drugo gleda da iskoriste. Ovo je jedna kratka i prilično besmislena lekcija o Evropi i njenom odnosu prema Srbiji. Ako nismo zadovoljni cenom koju nam nudi neko u Evropi, možemo ponudimo nekome u Rusiji, je li tako? Ako nema nekoga u Rusiji, onda možemo da preradimo tu malinu, pa da onda mi prodamo neki gotov proizvod. Ja sam siguran. I ove godine mislim da su dobili dobru cenu, 1,6 evra je cena, sve je prodato unapred i problemi malinara su direktna posljedica. To nije rešila država Srbija. To je rešilo jedno preduzeće iz Austrije. Ali evo, ja vam tvrdim. A je Austrija u Evropi? Gospodine Jovanoviću, ja vam tvrdim. Nikad preduzeća, bez obzira da li su evropska ili srpska, neće raditi posao države. Nama je potreban red u državi, stabilnost kursa, vrlo jasni ekonomski odnosi, predvidivost i na takav način mogućnost održivog razvoja. I nećemo imati, nikad nisam video malinare da protestuju protiv nekog komesara u Briselu. Vidim da su bili nezadovoljni dogovorima koje su pravili sa ministrima po vladi, pa su onda ti dogovori ostali mrtvo slovo na papiru. A postoji puno paradoksa, ali ja mislim da je svakom razumnom čovjeku jasno koliko je ovo velika prilika i zapravo potvrda one činjenice se od istine ne može pobeći. Gospodine Jovanović, evo samo kratko. Evo, za kratko vreme, ja sam siguran da ćete i vi, a i Srbija biti svedok da će sve više maline odlaziti u Rusiju i da će Evropa po tom pitanju morati da plaća mnogo, mnogo skuplje nego 1,60 evra. I raspitajte se, pošto vi, nažalost, nemate prilike da obiđete nekoga u unutrašnjosti Srbije, kako su prošli proizvođači jabuka i drugog voća. A gde? U Srbiji. A gde u Srbiji? Znam kako su prošli u Smederevu. Svuda. I u Smederevu i svuda. Ono, znam tamo, kad kažete u Srbiji. U Srbiji, u celoj Srbiji. Hvala vam lepo. Prošli su odlično, zato što sve to izvoze za Rusiju. A kakva je pozicija Srbije kada je reč o daljim pregovorima o Kosovu u svetlu kandidature i budućih pregovora? O tome govorim u nastavku emisije za neki minut. A i vlast to nije krila da su u stvari ova pitanja isprepletana. U kom smislu se menja i da li se menja pozicija Srbije u budućim pregovorima sada kada smo dobili kandidaturu? Pa mislim da je stvar, tako reći, dovedena do kraja i po tom pitanju apsolutno nema nikakve dileme. Srbija je u ovim pregovorima i de facto i de jure priznala nezavisnost Kosova i Metohije. To koristi se mimikrija u obliku zvezdice da bi se to sakrilo od građana Srbije, ali mislim da je svakome jasno da je to stvar završena. Između ostalog imate danas izjavu američkog ambasadora u Prištini koji kaže da apsolutno neće ni tolerisati niti priznati bilo kakve izbore koje bi organizovala Srbija na Kosovu i Metohiji. I to na najbolji mogući način govori kako oni podrazumevaju ovaj sporazum. E sad bih vas ja podsjetio da su oni recimo svojevremeno Ibrahima Rugovu, koji je bio potpuno na nelegalnim izborima organizovanim na Kosovu i Metohiji, prihvatali i priznavali kao predsjednika Kosova. Tako da je i to očigledan primer dvostrukih aršina koji se primenjuje kada je u pitanju Srbija. Evropska komisija je dala jasne preporuke da u pregovorima o budućnosti mora biti nekog napretka i to u konkretnim oblastima kada su telekomunikacije u pitanju, energetika. Da li mislite da će sad ti pregovori ići lakše nego kao neposredno pre dobijanja kandidature? Kada je bilo pitanje uopšte da li ćemo, kako je govorio predsjednik Tadić, dobiti kandidaturu do kraja godine? Ali to ne treba da inicira niko u Briselu i mi ovde u Srbiji ne možemo na toj strani tražiti odgovornost za probleme koje imamo, recimo, u odnosu sa kosovskim Albancima. Mi smo kandidaturu dobili kada smo sklonili barikade koje smo prethodno postavili. Ne bih optuživao
ni predsednika Tadića, ni ljude koji su vodili te pregovore za neko indirektno priznanje Kosova. Srbija nije priznala Kosovo sporazumom koji je napravljen u Briselu, ali ga isto tako nije vratila u 99. godinu, kako to često pokušavaju pregovarači da nam objasne. Prosto, podsjetiću vas da smo mi jedina stranka koja je godinama govorila drugačijim političkom jezikom od svih drugih stranaka u Srbiji. Mislim da su samo poslednji put u Skupštini radikali glasali drugačije, recimo, od Demokratske stranke, o ovoj rezoluciji u julu mesecu. O onoj iz 2010. kada su složno svi odbacili odluku Međunarodnog suda pravde, na toj sednici mi smo bili protiv takve politike, tražeći više prostora za realan pristup tom problemu. Prilično besmisleno izgleda danas hvatanje za tu fusnotu i pominjanje odluke Međunarodnog suda pravde u Hagu kao ključnog argumenta koji ide u prilog našem nepromenjenom odnosu prema Kosovu, dok istovremeno na snazi i dalje stoji rezolucija od pre dve godine kojom se ista ta odluka odbacuje. Suština je na drugoj strani. Mi moramo pronaći rešenje tog nenormalnog odnosa između našeg naroda i albanske većine na Kosovu. Ne možemo zavaravati sami sebe tom ružnom slikom koju vidimo u ogledalu kada nas pre sebe stavimo. U tom procesu iznalaženja rešenja, što mislite da li će biti, pošto su iz pregovaračkog tima i iz vladajuće koalicije... I teme koje su otvorene nisu teme koje će dovesti srpski parlament ili vladu do odluke o slanju ambasadora u Prištinu. To su teme koje treba da reše besmislene situacije u oblasti telekomunikacije i energetike. To su sistemi koji prevazilaze nacionalne kontekste na svakoj drugoj tački u Evropi, pa tako mora biti i na Kosovu i u Srbiji. A da li mislite da će doći do novih uslovljavanja, novih ucena? Vlast nije krila... Mi nikada nismo ucenjivani. Vrlo su jasno postavljeni uslovi pred nas. Nas niko nije naterao da mi kažemo da želimo u Evropu i kad to u Evropi krenemo. Mi smo i drugačije živeli u periodu neke druge vlasti. I podsjećanje na kriterijume i standarde koji su vrlo jasni, ne može biti doživljeno kao ucena. Mi smo 2008. godine dobili praktično studiju, studiju o izvodljivosti i potpisali je. 2008. godine mi smo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. SAA, jeste. To je... Dobili smo, a 2006. smo... I u jednom i drugom slučaju smo dobili te odluke mimo kriterijuma. Dobro. 2008. to je bila saradnja sa Hagom, umeđu vremenu smo tu saradnju završili, a onda su se suočili sa nečim što je valjda i naša potreba. To je pitanje odgovornosti za prostor na kojem živimo i radimo. Ne možete živeti u okolnostima u kojima mi živimo sa kosovskim Albancima, a računati na članstvo Evropskoj uniji, jer je ta Evropa i napravljena kako bi se ti problemi prevazišli. Niti po čemu nisu u prošlosti bili manji problemi između Nemaca i Francuza, nego što su danas između nas i Albanaca. I ko zna koliko puta bi do danas zaratile Grčka i Turska da nisu u NATO ili da nisu u procesu evropskih integracija, odnosno punog evropskog članstva. Dakle, ne treba Srbiju plašiti tim otvorenim problemima, neće biti nikakvih ucena, mi kandidaturu možemo dobiti u toku ove godine, za tako nešto je potrebna efikasna i normalna vlada. Jer ono što je u ovom trenutku najveći problem našeg društva zapravo je činjenica da mi napredujemo ka toj Evropi, dok istovremeno u Srbiji gubimo razumevanje značaju evropske orijentacije zemlje. Nema normalne Srbije ukoliko mi nastavimo da živimo u dva rova, a na brisanom prostoru ostanu ljudi koji ne znaju šta će između te dve krajnosti. Prvo da raščistimo sami sa sobom kakva je zemlja u kojoj želimo da živimo, kakve su plate u njoj, sistem zdravstvene zaštite, obrazovanje, bezbednost, kultura, mediji, politički život, pa da onda u skladu sa tim svojim ciljevima donesemo i tako važne odluke. Ja bih krenuo od početka. Pre svega da utvrdimo šta znači većina, šta znači manjina. Šta znači u jednoj državi i u njenom delu većina u odnosu na većinsko stanovništvo? Ako posmatramo Kosovo izolovano i kažemo tamo je albanska većina, znači njoj dajemo pravo da odluči o tom delu na kome je ona većina. Ako idemo dalje, a imamo druge neke nacionalne manjine, recimo imamo mađarsku nacionalnu manjinu koja je u jednom broju opština većina u odnosu na srpsko stanovništvo na većinskom.
Po toj logici, zašto, gospodine Jovanoviću, mi da ne damo ista prava mađarskoj nacionalnoj manjini kao što dajemo... Pa zato što sam mađarsko... Pa ne, to je veoma... Zašto ta ista prava da ne damo... Taj vaš jezik i ta vaša poređenja, ona su zabrinjavajuća, ona mogu nekoga da uplaše. Mi nismo nikada imali... Mi nikada nismo imali problem u Vojvodini kakav smo imali na Kosovu. Problem na Kosovu je rešavan na pogrešan način, on je bio previše vremena zaposlen. Na kraju smo ušli u rat sa sobstvenim građanima. Taj rat smo izgubili, gospodine Todoroviću, kapitulirali, onda sve to predstavili kao svoju pobedu. Vi ste zbog toga napustili vladu. To je propaganda Evropske unije i Amerike koja se sprovodi u poslednjih 20 godina. To su reči vašeg predsednika Šešelja koji je zajedno sa vama podneo ostavku na članstvo u vladi 99. godine zbog Kumanovskog sporazuma. Vi spinujete neke stvari koje... Ostavku ste podneli. Da, tačno. Podneli smo ostavku... Zbog čega? Zbog toga što je Skupština Srbije na potpuno legalan i legitiman način donela odluku da se potpiše Kumanovski sporazum. Da vas podsjetim, posle Rambujea je organizovan referendum i građani Srbije su doneli na najdemokratski način... Mnogo pre Rambujea, 98. godine. Molim vas. U maju. Nije tačno, nego posle Rambujea. U maju 98. godine, a posle Rambujea je počeo rat. Gospodine Jovanoviću, morat ćete da se podsjetite na neke datume, ali da ne gubimo vreme. Da ne gubimo vreme oko toga. Pa bilo je jednostavno pitanje da li hoćemo strane... Jeste. Pa dobro. Pa to je bilo posle Rambujea. To je bilo pre Rambujea. Dobro. 98. godine u maju. Ne vredi, ne vredi, gospodine Jovanoviću. Pa posle toga smo bombardovani, između ostalo, krenulo je bombardovanje. Znači, da mi raščistimo sa ovime. Recite mi vi šta je u jednoj, po kom osnovu da rešavamo probleme jedne većine u nekoj državi na jednom delu te teritorije. I zašto po toj logici, ako to imaju pravo Albanci, zašto nemaju Mađari, zašto to nemaju muslimani u Raškoj oblasti, zašto to nemaju u istočnoj Srbiji? Zato što su Mađari u jednoj pametnijoj Srbiji kakva je ova danas od one 90. godina. Kakve to ima veze? Recimo, učestvuju u radu vladajuće koalicije, poštovani su u ovoj zemlji, imaju prava koje im niko ne oduzima, nisu proterani iz institucija. U redu je, ali mene principijelno interesuje da mi vi to objasnite. Ja evo prihvatam, lojalni su građani Republike Srbije, nema nikakvih problema. Ali kakva je suštinska razlika? Samo mi to objasnite. U tome razlika. U čemu? Ne ubija ih niko. Albance smo ubijali. Koje Albance? Pa znate, nama neprijatelji ne trebaju, kada je u pitanju gospodin Jovanović, nema težih reči koje neko može da vam... Na 5 kilometara od vaše kompanije smo našli u oktobru 2000. masovnu grobnicu. 900 žena, dece, muškaraca na 10 kilometara od centra Beograda. Koliko? Pa na sudovima ove zemlje se osuđuju pripadnici vojske policije zbog zločina koji su tamo izvršili. Pa nemojte da... Da kažem, ovo je ipak previše vremena prošlo da bi bilo prihvatljivo. Klasične podmetačine i propaganda. Vi ovo ne treba da dozvoljavate. Mi možemo o malinama da pričamo, samo da treba da dođe Zaharije Trnavčević umjesto meni i da nastavimo taj razgovor do kraja. Ali na ovako krupnim pitanjima na javnom servisu ne možemo da razgovaramo, a da vi brojite rejting poene. Jer to ostavlja svoje posljedice, pošto u ovoj zemlji i dalje žive manjine. U Sandžaku, na jugu Srbije, u Vojvodini i tako poigravanje sa haosom koji smo nasledili. Kada govorite o rejting poenima... Ja baš upravo hoću da vi pomognete vašim savetom i da objasnite to. Sad ima liberalno-demokratska partija i to je jedna od garancija da se nikad više neće desiti ono što se dešavalo samo jednom u istoriji našeg naroda. Jedino što je dobro, moram da vam priznam, to je što ćete Vuka definitivno politički da eliminirati. Dozvolite. Kada govorite o rejting problemima, izbori će biti 13. raspisani. Hoće li kandidatura biti važna izborna tema? Hoće li kandidatura biti... Naravno da će biti važna izborna tema. Hoće li kandidatura dobiti izbore? Naravno da će biti važna izborna tema, između ostalih zbog toga što nikad više Srbija ne sme toliko zavisiti od nesposobnih vlasti kao što su ove sada. Ako je toliko vremena bilo potrebno za dobijanje kandidature, koliko mandata je potrebno da bi, recimo, stigli do datuma pregovora, a potom te pregovore uspešno završili? I ne pomaže tu oda radosti
na trubački način. Hoće li promeniti poziciju? Tu je potrebno mnogo više ozbiljnosti, između ostalog, i ona vrsta ozbiljnosti koja je do sada bilo pošteđeno naše društvo. U ovoj zemlji niko nije došao na vlast slučajno. U ovoj zemlji se na vlast dolazilo uz podršku građana. I danas kada živimo u Srbiji sa tako crnom statistikom kao što je naša, u Srbiji koja se za 3,5 godine zadužila 6 milijardi, onda se mora postaviti pitanje efikasnosti. Nije sporno da je orijentacija ispravna. Ali na ovakav način mi nigde nećemo stići. Moram da vas pitam, hoće li kandidatura promeniti pozicije vaših stranaka, Srpske radikalne stranke? Analitičari kažu da se to nije dogodilo. Neke stranke, uključujući stranke iz vlasti i stranke proevropske orijentacije, izgubile bi jedan deo biračkog tela. Vaša stranka, Demokratska stranka Srbije, bi uzletela. Kako vi gledate na takve analize? Ja pre svega da se vratim na ovu temu vezano kako se dolazi na vlast u Srbiji. Na razne načine. Jedan od poslednjih načina je bio uz pomoć Evropske unije i Amerike, koja je potpuno organizovala puč 5. oktobra i dovela marionete na vlast. I, nažalost, na sve moguće načine u poslednjih 12 godina na isti način funkcioniše. Što se tiče kandidature, Demokratska stranka će na svaki mogući način pokušati da iskoristi kandidaturu koju je dobio kao obećanje građanima da je već bolji život na jedan korak. I pokušaće da ih obmane. Međutim, ja sam siguran da se stvari ipak menjaju. S obzirom na ekonomsku situaciju u kojoj se nalazi naša država i da neće moći za tako kratko vreme da ubace tu milijardu i 100 miliona koliko se zadužila naša država da bi zakrpili neke rupe, da bi poboljšali koliko toliko socijalni status naših građana, da to može biti mač sa dve oštrice i da može da im se obije o glavu. Ja u to neću da ulazim. Ja vas pitam za vašu stranku, Srpsku radikalnu stranku. Što se tiče naše stranke, Srpske radikalne stranke, mi ćemo se držati našeg programa i naše ideologije. Nama je pre svega bitno da dobijemo poverenje građana, da ukoliko dobijemo to poverenje, sprovodimo naš program u skladu sa našom ideologijom, a ne da vlast shvatimo kao plen i da je delimo kao što se to radi u poslednjih 12 godina. Vi imate tačno podeljeno između stranaka, podelili su ministarstva, javna preduzeća i apsolutno nemate prava da na bilo koji način utičete na rad tih ministarstava, na rad javnih preduzeća. Što je najgore, male stranke zbog jednog ili dva glasanja ucenjuju vlade, one veće, pre svega Demokratsku stranku, za to traže određene ustupke i zato vi u velikoj meri imate ovakvu političku situaciju kakvu imamo u Srbiji. Samo da vas podsjetim na poslednju ucenu kada je u pitanju Srpski pokret obnove. Pazite, Demokratska stranka je otela Srpskom pokretu obnove ministra. Otela im je jednog državnog sekretara. Oni su izašli iz Skupštine kada su zapretili Vuku Draškoviću da će otpustiti sve državne sekretare, sve članove upravnih odbora javnih preduzeća. Vuk je principijelno podvio repinu i ušao u Skupštinu da glasa. Znači, ove što Vuk hoće da smeni, a Tadić ih ne da, na kraju je Vuk zaštitio, pošto Tadić neće da ih smeni, onda ih on brani. Gospodine Jovanoviću, postavljam ja vama da vi procenite koji tome, je to razgovarajte. Ja ću vas ponovo vratiti na poziciju vaše stranke u izborima. Pa jasna je pozicija stranke sad. Da će, ali može li, pa prosto negde, da li morate odgovoriti građanima Srbije, šta biste vi, ukoliko jasno, biste došli... Čedija, mislim da je jasno ukoliko, i građanima. Ukoliko pa, biste došli svega, na vlast, da, da li biste zamrznuli kandidaturu ili na neki drugi način... Ne. Skratili naša, pregovore. Pa naša politika i, je potpuno jasna i naš cilj je potpuno jasan. Mi nećemo u Evropsku uniju. Šta biste konkretno uradili? Rekli biste ne hvala i prekinuli biste pa, pregovore. Nema šta. Mi bi sa, održavali odnose na bilateralnim osnovima sa zemljama, članicama Evropske unije. Ljudi bez ikakvih problema. Skupljaju potpise na određenim... protiv članstva Evropske unije... sve je savršeno jasno šta bi radili. Ne bi nastavili proces pregovaranja i kraj priče. Sarađivali bi sa državama sa kojima bi mogli da saradnju ostvarimo na određenim principima, pre svega na principu ravnopravnosti, nemešanja u unutrašnje stvari, na bazi reciprociteta.
To je nešto što je valjda najbolje za svaku državu. I mi bi to uradili. I takvih zemalja ima. Kada to kažete, mislite prvenstveno na Rusiju, istim u vezi podsjetiću na Ukrajinu, Belorusiju, zemlje arapskog sveta, zemlje Latinske Amerike, Indiju. Znate, uzmite samo zemlje BRIKA. Imaju li stranke koje su evropski, izrazito evropski orijentisane, imaju li rezervni plan ukoliko tokom narednih godina dođe do nekih nepredviđenih događaja o kojima opet analitičari sada spekulišu u smislu raspada evra, još veće recesije u samoj Evropskoj uniji, prolongiranje svih rokova vezanih za Srbiju. Da li stranke u Srbiji imaju rezervni plan, uključujući i vaš? Pa činjenice koje ste naveli su istina prisutne u našem političkom životu, ali više nigde osim u samoj Srbiji. Samo u Srbiji? U Grčkoj? Čekajte, nismo čuli rezervni plan. Jer mislite da problem moje stranke treba da bude ambicija Grka da imaju triput manju produktivnost od Nemačke, dvaput veću penziju koju isplaćaju 15 puta godišnje? Kakve to veze ima sa Liberalnom demokratskom partijom ili sa bilo kim u Srbiji? Oni se sada suočavaju sa posledicama svog načina života. Da li su propali? Nisu. Da li im je neko pomogao? Jeste. Da li su mu otpisali dugove? Otpisali su. Kao što su i nama otpisali dugove pre 10 godina, pa se sada suočavamo s činjenicom da ćemo izgleda opet da tražimo da nam se dugovi praštaju zbog toga što se zadužujemo tempom koji je racionalan i trošimo taj novac na potpuno neproduktivan način. Da li mislite da je rezervni plan zapravo nepotrebna stvar o kojoj bi sad bilo ko u Srbiji trebalo da polemiše? Mislim da je besmislica. Otprilike to je kao da vas pitam da li imate rezervni plan kad sletite automobilom u provaliju. Naravno da razmišljamo racionalno, vodimo politiku koja je u skladu sa interesima ovoga društva. Niko ne misli da Srbiju, ako govorimo o tome što vi opisujete kao prevlaski blok, mada je to vrlo diskutabilno. Često ima mnogo više evropskih manira na onoj strani koja je, ne govori samo o politici, govorimo o kulturi, o novinarstvu, o javnom životu. Ima mnogo više evropskih manira i tolerantnosti na toj strani koja je kritična prema projektu Evropske unije nego na ovoj koja je za Evropsku uniju. Jedna od evropskih vrednosti je i tolerancija, solidarnost. I zbog toga mislim da ne treba Srbiju plašiti krizom u Grčkoj. Pa u Italiji je danas mnogo bolja situacija nego pre 3 meseca. Pa jel mislite da neko u Srbiji danas ima dilemu da li je bolje ovde kod nas ili u Italiji? Pa jer Fiat, odakle je došao Fiat? Ne polemišem sa vama, samo vam postavljam pitanje. Pa znam, ali to... Zato što su mu dali 10.000 evra po radniku, to ja bih... Na kraju emisije nekoliko pitanja gledalaca. Gospodine Todoroviću, počela danas završna reč tužilaštva na suđenju Šešelju u Hagu. Očekujete li oslobađajuću presudu? Takve procene su dolazile iz vaše stranke. Kada bi se mogao naći u Srbiji, pita naš gledalac. Pa ja... Očekujemo oslobađajuću presudu jer sve ono što je do sada, ako Haški sud bude vodio računa o pravnim argumentima. Međutim, plašim se da to neće biti kao što to nije radio ni do sada, ali sam siguran da će oslobađajuća presuda i ako bude biti tek 2013. godine, jer postoji jasan plan da se Vojislav Šešelj zadrži u Hagu dok se ne završe parlamentarni i predsednički izbori i tu apsolutno nema nikakve dileme. I plašim se još gore mogućnosti da oni ne dovrše ono što su započeli, da ne ubiju Vojislava Šešelja u Hagu. Kratko ću vas zamoliti i sledeće pitanje gledalca. Kaže, u Moskvu ste leteli zajedno sa Tomislavom Nikolićem. Niste bili sami, putovali ste u sastavu jedne delegacije iz Srbije. Jeste li se pozdravili pre svega u tom velikom društvu? Nisam zajedno letao sa Tomislavom Nikolićem, ja sam letao avionom Aeroflota. Vi ste bili na izborima posmatrač? Bilo je oko stotinak putnika, tako da je to pitanje potpuno deplasirano. Kada je u pitanju Tomislav Nikolić, ja sam to završio 2008. godine. Inače je na izborima u Moskvi putovala parlamentarna delegacija Republike Srbije. Bio je gospodin Jovan Palalić. Ispred Srbije bio i gospodin Dragan Stanojević. On je predsednik Srpske dijaspore za Evroaziju. I mi smo kao posmatrači obilazili biračka mesta u Saratovu. Regularnost tih izbora? Pa mislim da je to potpuno sada jasno da su to priznali i OEBS i Savet Evrope da
je bilo nekih manjih nepravilnosti, ali da ni u kom slučaju nisu mogli da utiču na rezultat i da je pobeda Vladimira Vladimirovića Putina besprekorna i da tu nema nikakve dileme. Gospodine Jovanoviću, za vas koje stranke pita gledalac pored SPO-a i SDU-a će biti još u preokretu? A vi želite da me kazni Agencija za borbu protiv korupcije? Ja ne želim ništa, evo gledala vas pita. Naravno, pa mi pažljivo planiramo naš izborni nastup. Mislimo da zbog ozbiljnosti problema u kojima se društvo nalazi, zbog tog velikog posla koje je pred nama, svakako treba imati celovitu izbornu listu koja će biti sposobna da kroz svoje predstavnike adekvatno odgovori na potrebe društva. Pomenuli ste te dve stranke, tu će biti nekoliko regionalnih stranaka iz Sandžaka. Imamo vrlo dobru saradnju sa asocijacijom slobodnih i nezavisnih sindikata. Dogovorili smo se oko zajedničkog nastupa sa strankom Zaharija Trnavčevića. Očekujemo podršku nevladinog sektora, jednog dela naše javnosti koji deli ta naša politička uverenja. I mislim da je to, za razliku od nekih drugih izbornih lista koje se kandiduju, u političkom smislu zaokružena je vrlo ozbiljna ponuda. Hvala vam. Boga mi, kad čuje Zahari ovo pocenjivanje vezano za Malinu, bojim se da ćete izgubiti jedno kolec. Hvala vam lepo što ste bili večeras moji gosti. Hvala vam na gledanju. Laku noć.